ovu bilu. Za slađu blindu, bez blinde. Dobroveče. Dobroveče. Koliko si razočarana što te predsednik nije izabrao za omiljenu osobu? Pa nisam razočarana, Darko, zato što smo ja i baš on pričali. Ja sam trenutno u odabranima i mislila sam, pošto mi je rođen... Jednog prizora pati sve! Zbog mog, on je ovde baš jasno se i glasno rekao da sam ja ipak omiljena osoba u reality u njemu. Ali što se tiče, pošto sam ja trenutno u odabranima, mogu ja da pričam? Mićo, molim te, ne pričam ništa celu noć. Samo gledam u Darka i slušam Darka. Nego zato što sam ja trenutno u odabranima, izgubila bi verovatno privilegiju, a rođendan mi je u nedelju. Darko, nadam se da ćeš nešto pošalješ. Poželiš da budeš privilegovan. Neki poklon, molim te da pošalješ. Pa doći ću ja u nedelju, to ti je poklon. Da dođeš u nedelju, da. Sačuvat ću ti tortu, tako da što se tiče toga... Pa nemoj samo tortu. On je ispao, sve ću ti sačuvati. On je ispao čovek i naravno nije me izabrao, ali znam ja da sam ja najomiljenija ličnost. Znaš kako, Darko, moram da priznam da mi je bilo jako teško u tom trenutku, po znacima navoda. Eto, jesam ti odgovorila na pitanje, tako da nisam se razočarala. Mi smo sada u svađi, ja ne pričam sa njom. Nismo u svađi. To je isto. E, do nedelje moraš da ti misliš nešto da se iskupiš. Stvarno, ovo tvoje predsjedniče ponašanje prevazilazi sve mere i granice. E, jel tako? Ja sam njemu danas rekla, hoćeš li sendvič, on je meni rekao, nemoj da mi se obraćaš. Nikola, stvarno. Ona je meni došla ovako, Darko, mi smo pričali, ja stvarno još uvijek ne znam sva pravila. Dobro, Milena, nemoj sad. Ne znam, pa do sad mi je držala mikrofon, ne bi da pokazujem kakav, ali u redu je. Neka. Oglavnom, jedno smo pričali, ja još uvijek ne znam sva pravila ove kuće, ona je meni rekao, ako ti je meno da bereš za miljenicu, razumeš, neću moći da budem našminkana. Neću moći da budem našminkana ovaj, neću moći da budem na dobro veđe, poštovani slušalci. Neka, vidite, ovo je ona, super, bravo, aplauz. Ajde, Nikola, pričaj. Hoću samo da kažem da bi ona izgubila sve te privilegije za frizera, rekao, jao, za nas ne bi bilo žao, moje rođena, novo, ono, lalalalalala, znaš, ja sam tu bio sam rekao, ajde, slađu, upravo si ipak, ja samo želim da budeš i lepa i sve to za tvoje rođene. 29. molim vas. Mislim da je to jako... Ajde, čekaj mi rođendan i slađa s ovom vaterpolo kapicom, bit će to. Ne, slađa, skidam. Mislim da je to jako važno. Slađo, ako si u reprezentaciji, nema. Ne, znam, ne, ne mogu da nosim zelenu haljinu i ovo, ne mogu. Kako ne možeš? Zato što, vidiš kako sam se večeras. Pa top ti je. Neka, nekim padne zadatak, nama bolje, šanis. Tako da ovo je, eto, što se tiče toga, Darko, tako je kako, ja ne pričam sa njom i dalje. Da li ćemo pričati, ne znam, ali tako da to je. Pa vidiš, slađa najbitnija sebi, boli uvoz za kolektiv. Tako je, to sam i ja rekao i onda sam rekao, pošto je tako, nema šta ni da pričamo. Ovo je dobio zadatak u smislu ovo ono, jer svako... Svi treba da se podržite, da. Jer mi moramo da nosimo, brate, da ne bi bili kažnjeni da prođemo za zadatak, a ne da vas vređaju. Dobro. Pitanje za Lakića. Inače, kad smo kod zadatka, ja sam i dalje Fahreta Jakšić, lepa Vrena, ali sam se malo čas u par bolu smenio. Ljudi te bako. Tiho! Za Munju nešto, šta mislim o Munji. Milena! Ajde u haubice više, šta ti je bre, si poludela jebo. Milena, Nikola, smirite se, ne znam šta vam je. Prsla žena složa. Zašto ne priznaš da si molio Anu da te ubaci u zadrugu 6 i da kaže da si joj sin od ujaka pa da uđeš skupa s njom? Sin od ujaka? Da. Kakav sin od ujaka? Ne. Ne, tamo posle. Ja i Ana imamo sasvim korektan odnos, tako će biti i možda nakon njenog eventualnog ulaska i nakon izlaska, tako da popravit ćemo mi te neke razmirice ako smo imali, odnosno ono što sam ja... Vidim da jedva čekaš to. Nešto jedva čekam, nego ako sam ja bio taj jude, izdao sam Anu na neki način, ja ću to ispraviti, ako mogu da ispravim, ako ne, apsolutno mi odgovara da se družim sa ženom. Znači ti demantuješ da si je molio da te ubaci u zadrugu 6 i da kaže da si sin od njenog ujaka? Naravno da demantujem, nisam ja molio nikog za ulazak. Ma nikog... Vezi oblike života. Nikog ja nisam molio. Nikog ja nisam molio. On bi u haubice, ali ga niko ne prima. Nikog ja nisam molio za ulazak, tako da rado ću se družiti sa mnom i nakon izlaska i ako dođe ovde eventualno, eto. Dobro, doće 100% tebe da vidim. Pitanje za Bojanu i Anđelu. Šta ti je poludela, misli? Ne, šta si prešla? Tiho! Gde je Anđela? Evo me. Možda približiti slavno. Kaže ovako, Nikola, Milena, Milena šta ti je? Pukla žena, šta je? Gde su te što mi rade? Od kad si postala Rubi, poludela si. Ajde ti te napadaj, sredi. Vrati se, budi Maribel. Alo! I doću ti. Tiši dobro. Kaže ovako. Sjedalice dole. Od kojeg datuma ste vas dve u vezi? Pošto ste jako čudne reakcije imale sinoć na žurki. Roditelji baka su porozni. Mama na aparatima.
Alo, tišina dole, da vam sebi vratila tamo vašu rupu, gde pripadate. Tišina. Nebitno. Darko, ko prvo... Tiho! Mi nismo u vezi, nema nikakav datum. Družile smo se, više se ne družimo i to je to. Od kad se ne družite? Od noćas, kad ste na drugoj ljubomorisali, pravile neke skandale. Imali ste, pa kaže ovde gledalac, imali ste jako čudne reakcije. Nismo, Darko, nego bilo je to sve oko prodavnice i toga, bila je neka čarka tu. Ona je tu malo napravila neku dramu, verovatno se tu malo... Ja možemo njih prvo da čujemo! Infarkt treba da dobijem u 29. godini zbog vas. Bila je tu neka drama, neka njena vrste igre, mene to ne interesuje, sa mnom niko ne može da se igre zajebava ovde, što ću dokazati dok god sam ovde, tako da ja ne volim te stvari, niko meni ne može da nametne nešto što ja nisam uradila ili rekla, tako da jednostavno to je to. Niti imamo komunikaciju, niti me interesuje. Ali čudna mi je sad i Anđelina reakcija, ona kao da se izbezumila kada je čula ovo pitanje. Nemam pojma, ne. Možeš samo kada čujemo njih, jel mogu da te zamolim da saslušamo elitare kojima je stiglo pitanje, onda ćemo tebe. Darko, ne, bilo je to problem oko nekog spiska, ja neću da kupujem ljudima koje negotivim. Nebitno je, brate, to suštinu pričaj. Dobro. Koji je čiji spisak, boli kurac bilo koga ovdje. Vaši. Nebitno. Uglavnom, ja sam otišla do kreveta i rekao sam uzet ću tvoj spisak i od predsjednika Nikole. I ona je tu krenula da mi vuče spisak, ja sam htjela da joj otmem. I mi smo se tu otimali i u jednom trenutku je meni raskrvarila ucna. A to meni nisi rekla lažljivice? U tom trenutku je meni raskrvarila ucna i otišla sam do WC-a i tu je bila Vanja, pitala me šta se desilo. I ja sam rekla ništa, mlatnule smo se kad smo se vukle. Ne, nije bilo tako, ma te demantujem, nego se ovo po kući išla i dramila i pričala kako sam te ja udarila. Ne, rekao sam Vanji, znavanja, Ne, išla i pričala po kući, dva dana pričaš to, tako da mene boli kurac, razumeš? Bilo šta... Nema potreba se dereš na mene. Ti ću ti Frankešte tamo. Nema potreba se dereš na mene, uopšte nema potreba. Imam ja pravo se derem kogu oču. Ja ću se derem gde ja oču, za koga ja oču. Ja ću tebe da demantujem, to nije istina. Tako da mene ne interesuje uopšte da ako ta priča, o meni niko neće ovdje pričati niti izmišljati neke laži. Ne se da priznate s to vezi. Ona je napravila neku igru, dramu, šta god je napravila, mene ne interesuje. Samo neće imati nikakav kontakt i to je to. Hvala Marija. Prosto bilo je jače od mene, ja znam istinu. Da, ali više boli mi uvod za vaše smirenje. Da trpi vaše histerije da ja volim u svojim mladim godinama. Ali sam se baš smirila u posljednje vreme. Vidim, jesi. Izvolim. Ja sam sedela u kušioni, ušla je Anđela i rekla je, Marija, vidi što mi je Bojana uradila. Ušačice kurčeva s tim škrbovima zubima. Bojana, Anđela nije htjela da uzem Bojani spisak za kupovinu i ova je malo šljapnula onako preko usta. I ona je ovako izranula usno i kao, vidi, ide mi krv, vidi šta mi je uradila. Ja kažem, pa što, ne ideš da je vratiš ili ono šta ćutiš, šta meni si došla da se žališ. Nisam ti ja obezbeđenja. Tako da, ona je rekla, pa ne smem, ja ne znam šta da radim. Tako da ova nasilnica zavodi ovde teror, red i disciplinu. Popušiš mi kurac, bre, monstru me jedan bolesti. Ja nikoga nisam udarila. Popušiš mi kurac, imaš tamo ovu ruku desu. Jesi nju. Pošto nemaš ni gram mozga. Da bitisiš ovde u rajtu. Anđela je meni rekla, nećete je obrati. Znači da se nisi lepo izrazila. Ona jeste udarila Anđelu. Nije udarila Anđelu. Anđela se meni žalila. I sad da to čuti. Nije, bio je Marko tu. U toj situaciji Anđela priča, Bojana je nije udarila. Znači ja sam preko puta, ne znam šta je ona vama rekla. Ja sam bio na krevetu preko puta i ona je odjedno... Ona je, bo da, Bojana je uzela spisak, neki koji se pocepao i otišla. Ja sam je, i ona je stavila ovako posle minut ruku, glavu u ruke, ja sam je pitao šta ti je? Kaže ona, udarila me. Kažem, kad te udarila? Kaže, sad me udarila. Ja bio tu, nisam video to. Ali ja to nisam, ja ti pričam da sam ja bio tu i da se to nije desilo. Imala je ovde kao malo krvi i ja kažem, možda si se ujela. Ja ti kažem, to se nije desilo, nije Bojana udarila. Nije, nije. Ti si meni to rekla. Tako da, osim... Nije, pa bez znao, rekao sam i Jovani to. Tako da, osim što tamo... Mićo, nije je udarila. Laže. Nije, nije je udarila, ja bio... Onda je Anđela lažljivica.
Nije, nisam tako ona rekla. Kaže, kako ti? Si mi rekla? Ona kaže, ti si mene mlatnula. Šta je mlatnuti? Jesam. Šta znači nekog mlatnuti? U pušionis, mi je ona to rekla. Ne reka, ništa ti zle. Nisi videla da se to rekla. Ja sam mi rekla šta mi je ona rekla. Dobro, idemo dalje. Darko, samo da kažem. Darko, mi video da nije došlo do toga. Čekajte. Lida se u tom trenutku vukle i ona je otišla, ja sam osetila krv. Čekajte. Ja sam osetila krv, ja sam rekla Marku, ide mi krv iz... Da, ali je to situacija u kojoj se to... Ja sam je pitao kako... Nije se desilo i to idemo dalje. Pitanje za Bojanu. Ko ti drma kavez pa nećeš da se maskiraš za zadatak? Ne drma mi niko kavez, jednostavno. To je nešto što ja neću da uradim. Ajde bre, odjebi bre više, nemoj da smaraš, brate, nisi zanimljiva, kapiraš, brate. Nisi interesantna uopšte. Interesantna se bre više. Interesantna smaraš, brate, kontaš. Čuti tu i budiš malo, brate, kao što jesi. Ne drma mi niko kavez, neću se obući, nisam u tom nekom fazonu. A zbog čega? Pa jebi ga, ne, ne, džabe, ne zanima me. Dešavalo si ranih sezona, ranih godina, da se tako neki pojedinci misle da će se izdvojiti, da su oni iznad sistema i mi smo ovde bog i batina, neću ja da glumim debilo ovo ili onome. Niko ne kaže da treba da glumite ovo ili ono, niti je zadatak smišljen sa tom namerom. Dakle, zadatak je smišljen da se zabavite vi ovde. Jesam, se zabavim sa ovim funkcionom i sa ovom bolesticom, što me tu vređa. Zar ne smatraš da ti me pokažeš zapravo da imaš kompleks prema svim tim ljudima sa kojima si u grupi? Ali ne interesuje me da li imam, neka imam napoj, boli me uo. Ja sam to, kapiraš? Ovo sam ja. Da, ali ti znaš da je ovo show program, gde ulazite uloge? Ja zbog showa neću obući tu suknju, šta je problem? Ali čak i on, pazi ovo, kakav je on tip da je on ponudio, evo tebi moje odjelo, ja ću uzem suknju koga boli uvo, šta je problem? To bi neka obuče suknju ako voli, šta je problem? Ako hoćeš, što nisi obuko, ne vidim da si obuko. Ja sam ih teo. A ne vidim da si obuko. Ja sam tebe tri puta pitao, ja tebe neću da vučem za jezik kada govoriš. Pa to je onda okej, zato sam teo da pitam. Muškarci, pa i Đedović je na Zadrugovizijama ranije bio žena, Janjuš je bio. Neka, Darko, svako ima pravo da bude šta hoće i da, ja to nisam. Ja to neću. Dobro, ne moraš. Ne moraš nego ljudima baš bilo. Dobro. Mi ne možemo ljudi posle da se uklapamo sa njom. Dobro. Ni zbog čega. Dobro. Ti čuti bre tamo. Idemo dalje. Uno momento. Pitanje za Mensura.